Na poslednjoj sednici Gradske skupštine odbornici su, između ostalog, doneli odluku o izradi plana detaljne regulacije za izgradnju solarne elektrane u selu Blato. Radi se o budućoj solarnoj elektrani veličine koja će biti jačine od nekih 50 megavata. Celi projekat zauzima površinu nekih 57 hektara i ono što sam napomenuo na Skupštini, ovo je već šesti plan koji donosimo za izgradnju solarnih postrojenja, što je dobro, obzirom da ćemo realizacijom svih ovih projekata dobiti nekih 130 megavata nove energije, a eto, poređenje radi, hidroelektrana Pirot je jačine 80 megavata, znači dobijemo bukvalno jednu i po novu hidroelektranu, znači tu snagu, tako da je to dobro. Izmenom odluke o javnim parkiralištima, novi parking kod Kalea priključen je drugoj zoni naplate. Ima 38 parking mesta i 3 za punjenje električnih automobila, kaže Pešić i dodaje da se punjenje još uvek ne naplaćuje. Odbornici su doneli i odluku o novim cenama za taksiste. Reč je o naplati vožnje za 4 tarife. Prva tarifa je radnim danom od 6 do 22 i subotom, druga od 22 do 06, znači ta noćna vožnja i nedelja. Treća tarifa je državni praznik i četvrta tarifa je novogodišnji praznik. Znači sada je tu vožnjak po kilometru od 60 do 100 dinara u zavisnosti od zone, a start je od 110 do 150 dinara. Izgradnja saobraćajnog poligona je u toku. Pešić očekuje da prva faza radova bude završena u julu. Nakon toga će biti moguća obuka vozača za A i B kategoriju, a ja se nadam da će vrlo uskoro završiti ono što je planirano projektom, to je ta druga faza i omogućavanje obuke za kamione sa prikolicama i autobusom. Tako da ja se nadam da u toku letnjih meseci, kažem, nakon završetka radova i obeležavanja, poligon bude predat na upravljanje komunalcu. Mi smo na sednici Skupštine grada i doneli odluku da se upravljanje poverava javnom preduzeću komunalac. Skupština je usvojila i strategiju bezbednosti saobraćaja za narednih 5 godina kojom će biti sagledano postojeće stanje saobraćaja, unaprediće se bezbednost učesnika. Biće definisani rokovi i finansiranje aktivnosti koje predviđa strategija koju lokalna samouprava realizuje u saradnji sa Savetom za bezbednost.